Igramo 8-bit boja. Šta ti misliš kakva će ova igrica da bude? Ja mislim će biti jako dobra igrica. Ne znam. Jako smešna, jako zabavna igrica, kako vidimo. Pričaš kao debil. Zašto svaki moj video, jebate, počeo sam da privatizujem rođeni kanal. Zašto svaki naš video mora da počne sa tim da ti ja moram upominjati da pričaš kao... Zato što to tako treba, tako mora. Kao neko ko se zove na J, a piše se sa Y. Wow, brate. Mislim to... Okej, neću ništa. Nabijem ga na kurac novosadski. Alo, bre. Šalim se. On je dobar čovjek. Gotivan lik. Jes govno, ali naše govno, tako da. Okej. Radi čovjek, dečko, trudi se. Čekaj, malo priču. Čovjek je tužan. On je tužan, a kurac neće ti ovo čit, nema šanse, nema... Ja sam život was not expected. Nema teorije da ovo čita. Nibbles. Ovdje imamo koliko snima. To je super. Bilo koji ključ da pritisnem, gdje mi je ključ? Moraš da boš... Zajebavam se malo, brate, šta je? Znam, izvini. Male šege, male pošalice, možda nekom bude ovo smiješno. Novi ključ. Bla, bla, bla. Ja ne znam ima šta je start. ovo. Šta je start? Ku, brad. Kurčina. Haha, baš ja se izvinjavam što psujem. Bez preke potrebe. Okej, igramo ovo. Na što se kreće, kako se... ja ne direm ništa, bukvalno, sam ide u tutorial. Šta ako neće idemo? Vjerojatno nam treba. Vjerojatno nam treba, zato smo retardirani i mentalno nesposobni. Ova igrica već upravlja našim životima, Marko. Idemo na gore, okej. Možemo ovako skočiti, možemo i... Opa! To je klasično. Hajde. Tako je piše tutorial. Au! Čisto radi. Uzeo sam shield neki izvon. Čekam. Inače igramo još jedan rip-off Marija, ko što se da vidjeti. Izgleda, da. Ovo je plus... To smo imali na Steamu, dobili za džabe, ogrebali se, tako da što da iskoristimo. Nije sponsor. Voli bi da jeste, dobili bi neke pare, volali bi nas. Baš bi dobili pare od ovakih, to su oni koji naprave. To su oni što imaju manje para od nas. Što hoće pare od toga. Što imaju manje para od nas, a mi nemamo para. Čekaj, šta je ovo? Space, nisam ni pročitao. Space. Zašto kad držim dole i pucam onda ide gore? Koliko imam tih? Bio si zmiju jebote, koji ti kurac. Što onako ostane leš. To su ugrožene žrtve, bra. Ugrožene vrste, koji ti kurac je. Fuck. Što ostane leš, fuck, on je... God. Ovo je morbidno jebote. Pazi ovo. Što ako pokušavaju da beže čak, ali ne mogu. Nema gde da beži. Ako ima vegana koji gleda on... Izvinjavamo se što ste peljarčine. Izvinjavamo se što ste vegani, ne znam šta je pošlo loše. Šalim se, svaka vama čast kad možete bez slanine, šta drugo da vam kažem. Stvarno, treba to. Ja poštujem vegane iz prostog razloga zato što mogu bez slanine. Više slanine. Realno, ja kad, ne znam čega bi sve mogu u životu da se odreknem, ali slanine... Nema teorije. Slanina ćevapi... A nemaš bez roštilja, brate. Roštilj u globalu, da, roštilj u globalu. Što padi leševi dole, fuck. Roštilj u globalu, ono nema šanse da bi mogo, mislim, svaka njima čast ako mogu, jebi ga. Učivat. Sarma. Ima, probao sam vegansku, vegetarijansku sarmu, kako god. To je. Nemoj nikad. Nemoj. Odvratno. Šta je to? Nemoj da je neko rekao da je to, ali znaš kao to je bez boli me kurac što je bez mesa, to je sranje. Ne možeš uzeti... Ne može sarma bude bez mesa. Poenta sarme je što imaš onaj kiseli kupus koji neko voli, neko ne voli. Ali unutra imaš meso, koje svako voli. Da, to je poenta sarme. A ovo govno! Imaš ono što neko ne voli, neko voli. Ja iskreno volim taj kiseli kupus, meni to ne smeta. Što voli kiseli kupus? Samo dodaj, ne može sarma bez kiselog kupusa. Ne može. Deca, tipa neka mala deca ne vole da jede i onda se to stoni u stranu, ubaci u tanjir velikoj deci ko što sam ja bio, jel? Ja sam uvek morao da jedem i više kiselog kupusa u pičku materinu. I onda... Bravo, bravo.
Ja ih tu zamajavam, a ti gineš, pička ti matri. A sad ne mogu ga pucati, Ali fazon je što, poenta sarme je da imaš ta dva lepa, ono najlepše iz flore i najlepše iz faune. Da. Sklop. Vegetarijanska sarma, nema ni jedno. U vegetarijanskoj sarmi čak nije ni kiseli kupus, ajde ima ona sarma sa vinovom lozom, sa zeljem, sa kurcima, palcima, okej, priznajem, ako unutra ima meso. Vegetarijanska sarma nema unutra meso. Šta je unutra koji kurac? Ne znam. Iskreno, ne znam, ja sam to probao, ja dan danas ne mogu da provalim. To su rekli kao, pa to je vegetarijansko, ali dobro šta je... Vjerojatno soja i nešto. Ne, to sam bio, jedno vreme sam se družio sa jednom tako, koja je bila u tom nekom hipi vegetarijanskom, veganskom sranju. Nije da imam nešto protiv toga, ali ona je baš bila onako hardcore. Ona što onako će ona će pre ubiti čoveka, pre nego što će ubiti svinju, da, znaš, ono bolje da čovjek ne jede svinju, nek čovjek umre, koga jebe, ali, znaš, onako mali Hitler u malom, što je bilo niska devojka, jebi ga, nije da nešto imam što više volim niske devojke, ali... No ne, još ti protiv Hitlera samo. Još ti protiv Hitlera na kraju krajeva. Ali, znam da je onako kao, hoćeš da dođeš na ručak, ono, pravim tu ekipu, pravim neku večeru, ja ono, večera, s džabe, ja student, bez para, može, naravno, još dolazim kod tebe na gajbu, sestro, nisi mogla bolje da mi prirediš. Da. Ja sad hoću, dolazim ja. Pa skолько nočića. Opet za malo da upadnemo. O tome ti pričam. I sad fazon, ja dolazim kod nje na gajbu, znaš, tu kreće cijela ta priča, mi se tu neko njeno društvo, vidim da su malo feminizirani, nemam ništa protiv feminiziranih likova, ali... Ali su feminizirani. Šalimo se malo. Ja sad cerem kao nemam protiv ovih, gdje nemam. I sad tu neko društvance, cugamo neke koktele, jebi ga, nisu imali rakije. Aha. Šta radiš? Umirem, brate. Vidim. I sad tu kreće, i sad kreće serviranje. Prvo je bilo neko meze koje je bilo okej, zato što je bilo salata, ne meze, ali bilo je sira. Iz nekog razloga ona je servirala sira iako je vegan. Ali ajde, meni super, ja se ne želim što je bilo sira, zašto ja sir volim. Sir je super. Ali nije bilo, jebi ga, kad praviš meze, ide sir, idu kiseli krastavci, ali pored toga ide i kulen, suvi vrat i tome slično. Šta, ti sam bila zelena salata i sir? Da, brate, bukvalno je bila zelena salata i sir, i kupus. Fuck. I barene šargarepe, koje su zapravo bile jako dobre, ne znam šta je radila, s njima su bile jako lepe, posle mi uzor, eto, nije bitno. Ali ta sarma, ja mislim da ja ću do kraja života imati posljedice zbog te sarme. Onako, još kada je stigla, onako vidio sam sarmu, svetinju srpsku. Iako nije poreklom srpska, ali napojem nije bitno. Ali onako sarma, brate, svako zna šta je sarma, jebote, pogotovo ko priča srpski. Preš naučiti da jedeš sarmu nego pričaš srpski, ono, budem dan. Pa to moraš. Ali onako vidiš sarmu, onom saftu, a gladan si ko vuk, jeo si neku biljku jebenu u sir, ono, 5 minuta pre toga je cirkus i vino, tako da ti apetit otvorilo do mojega. Da. I sad vidiš onako sarma, dolazi onako lonac, ceo onaj pravi slavski, sa sarmom i kutlačom, naravno, ne štukama. Što da ne. I sad sarme i onako grabim sarmu i sad u jednom momentu mi mozak, kroz glavu prolazi, aj kao, jebi ga sir, naš veganka pa vegetarijanac sir može, ali kako sarma, a vegetarijanka, to mi ne ide u glavu. Kad sam ja zasekao ono, onda sam vidio u kom grmu leži Zeka Peka, mamu joj jebem bolest. Vidimo gduđe. Nice. Okej. Ispostavilo se da je ta sarma, nije sarma. Nego je govno. To nije s od sarme. To je bedni pokušaj. Vegetarijanski bedni pokušaj nečega što nekad... Što izgleda kao sarma, vratno. Što izgleda kao sarma koja je stara par godina. Koja je videla neka sranja. Koja je nekad videla sarmu, a nije je okusila. I dan danas je tužna zbog toga, jebi ga. Ne, zasekao sam sarmu, a onda samo što nisam bacio viljušku i nož, zato što sam navikao na sarmu sa mesom unutra, znaš kako sam zasekao onaj kupus? Ovo je još kupus. Ono je bilo crno unutra. Što zemlja jebate. A onda sam skonto da je... Nije zemlja, ali sličan ukus. Ne, to je bilo nekog zelja, brokilja, pičke materine unutra, da je meni bilo... Ja kad sam vidio ono, onako...
krenula je suzica na mom oku, nakon iz lice. Šta uradiš? Vidio sam jednog lika preko puta i on je delovao onako malo da je u tom fazonu, neću kažem feminiziran, da mi ne bi jebali mater. Nećemo. Pederčina. Ali šalim se. Okej. Ne, Smo došli do toga. Opa, okej. Ovo se upgrade, znači svaki Da, pa zašto to ne bi smeo da kažem. I stvarno ne želim da kažem drugove koji su gej orijentisani ili kako ne, se samo pravilno izgovara. To je sve šala, mamu vam jebem, šalim se na straight račun što ne mogu na njihov račun. Realno. Iako su oni naši, jel? Svi su oni braća nesvrstani. Svi su oni braća nesvrstani, isto kao i nas dvojica pacijenata ovde. Jeste. Samo ne možemo nešto da se svrstamo u koje nesvrstane spadamo. Pa to je zato smo i uglavnom, to je bilo i on dečko koji mi je najviše delovao tako, koji neko kao, sad možda ja tu zvučim malo kao šovinista, ali stvarno je delovao kao neko ko voli ta sranja, jel? Da. On se jedan zgrozio. Onako, vidi se da dečko voli sarmu. Jeste, glumi dečko da je iz grada, ali je sa sela, mamu mu jebem. Zgrozio se jedan. A zgrozio sam se ja kad sam vidio ono crno, tamno, zeleno unutra. Znači sad zamisli sarmu da je ostaviš na suncu 1-2 nedelje. Ali onom letnjem suncu, pravom suncu. I malo vode da se ubuđa. Ne. Crno, zeleno onako, a to je u stvari bilo onako i spanać i ne znam šta. I ono što najgore, jako je lepo. Što je najgore? Ali kad nešto ima naziv sarme, hoću kilo mesa u njemu. Neću prokelj, neću spanać, neću zelenu salatu, neću kupus, osim ako je kiseo i to samo omotano kod sarme, ne u sarmi. Ne može kiseo kupus u kiselom kupusu, pičkam u materinu. Tako da, Da, sarma. Nemoj da mi je neko spomenuo vegetarijansku sarmu, a kamoli pokazao. Jer ono je stvarno... Znači, kad te neko od vegetarijanaca bude zvao na sarmu, nemoj da ideš. Ni na svadbu, kojih jebe. I oni su braća nesvrstani, ali... Ali nemoj sarmu da mi diraš. Da, inače, tema... Mislim, to je ko da ja ubijem Elton Johna, pičkam u materinu, to su mi uradili, tako se osjećam, razumeš? Tako da, deco, sarma je samo 2. I učite u školu. Ne budete kao mi. Da ne budete kao propali studenti, ovo što nije ni pokušao. Mi smo učili školu. Ali nam nije išlo. Ali, ne, pazi, sad da ne promovišamo mi kao nešto, ali... Ne, bukvalno... Mi smo učili školu i... Nema ništa, nema lebo od škole, deco, odmah da ali treba otići, znaš. Ako neki lebo... Gledajte, deco, ukratko, o životu. Ako bude nekog hleba, treba ti škola za njega. Nemojte se zavaravati da vi, čim budete učili fakultet, vi ćete odmah biti haos poslova, haos para, haos svega. Neće, prijatelji, neće. Ali, fazon je u tome, ako ste, ukratko, o životu, ako ste glupi ko kurac, 10 fakulteta vam neće pomoći. Sa druge strane, imate određene youtubere srpske koji nisu završili ni osnovnu školu, pa imaju para. Da. Pa mi pokušavamo, vi imamo školu, što je? Pa, mi smo skontali da od škole leba nema, pa rekao, ajde probam. Sad da promovišemo kao ne ideš u školu. Vidite vi u školu. Super ići u školu, ali nemaš leba od njega. Pa da, poenta je da morate, i pored škole vam neće obezbediti 100% uspeh u životu. A škola ti treba. Ne, škola treba, ja nemam ništa protiv škole i fakulteta i tome sličnih sranja. Meni je bilo super u srednjoj, samo što nije bilo ženja. Da, tebi je bilo super u srednjoj, zašto si išao u mašinsku pa te boleo John za srednju. Išao u srednju, koliko išao ne pričam sad. Nisam išao u kafani. Više sam bio u kafani nego sam bio u školi, budem realno. Isto kao i 90% mašinaca. Okej, mogu šetam ovdje. Ne, ali stvar je u tome da... Okej, dobro. Ako ste glupi, 10 škola vam neće pomoći, znači morate u životu malo i da razmišljate, a ne samo da učite. Ako si pametan, škola ti neće ništa dodati. Ako ste pametniji od proseka, sad svako misli da je pametan, ali niste. Nemojte se lažete. A svi smo tu negdje prosječni, brat, svi smo Srbi, šta? Jebi se. Ja nisam prosek, jebi. Nisam ni Srbin. Šalim se, jesam. Čisto radi subscribera koji jesam Srbin. Ne, pa mi volimo sve ostale narode. Pogotovo azijski narod, pozdrav za sve zitkinje koji gledaju ovo. A nije da ostale volimo manje? Ne, ali zitkinje Ruskinje, Čehinje. Nordijske, a ne, joj. Ove farbane.
farbane sad? Aha. Misliš afričke? Pripadnice, to jest ženske stanovnike afričkih zemalja gotivimo. Pa okej, da. Bele gotivimo. Sad, nije da mi gledamo boje uopšte. Mene, mi gledamo samo jeli. Mi gledamo da li ono hoće. Ako ono hoće, nije bitna ni boja, Nije bitno da ni jezik, ništa nije bitno. Šta je, nebitno je da li Mi učila dolazimo iz školu, male zemlje koja nema ni boju, ni jezik, nema ništa. Mi nemamo ništa, da. Tako da nije da se nešto bunimo na ostale. A to mi znači to ovdje, kad vide onako crnca, oni se slikaju s njima, oni su atrakcija Da, je. a znaš šta je fazon što sam ja to jednom radio? Slikali se crnca, Majke, stvarno. na moru. Si bio pravi Srbin. Bio sam prava, ona seoska stoka. Ne, Slika zato što crnca. bili smo na moru, išli smo ja i dva drugara, nije bitno da sad spominjem. Pozdrav za njih. Išli smo, pozdrav za njih, znaće oni koji su. Išli smo nas trojica, onako, bili smo u Šušnju, u Crnoj Gori. Da, Šušnj, zato što sirotinja nema za više. Da. Nema za Budvu, jebi ga Budva, iznajmim šator za 15 eura, ovdje sam iznajmio nedelju dana, soba mi je bila 15 eura. Da. I išli smo tako tom ulicom nekom, i stvarno je lepo mesto, ono jeste neftini, ali jako lepo. Da. Išli smo tim prilazom ka plaži i sad nas trojica i vidjeli smo crnca jednog, Dobro. ispred nas ono 20 metara i jedan od moje dvojice kretena i u jednom momentu onako kao ujebote brate crnac. Ja sam kao dobro, pazi, morate da razumete da smo mi deca iz malih mesta, mi smo iz mesta koji ima 20.000 stanovnika, ono i sa par drugih sela, sa par drugih sela oko tog mesta, koje nemaju možda jednog crnca ukupno. Da. I to je bila njemu atrakcija, da on vidi ofarbanog čoveka, jel? Čoveka u boji. Sve mu do sad bilo belo, nije bilo ni crno-belo, bilo belo je. I sad vidimo mi tog crnca, jel? Dobro. A on stvarno gotivan lik, onako. Ali to sad nije bitno, znaš. Se priča sa njim. Ne, mi smo sad krenuli onako, Jel ne znam, tačno ono što kaže za on je mene? došao da se, brate, čekaj, doćemo do tog dela. Okej. I sad fazon je što nismo, on je malo lud, dečko, to moram da naglasim. I on nije mogo da kaže, ne, taj moj drugar, crnac je okej, ovo je moj lud. I on je sad, umjesto da je normalno ono krenuo ka njemu, pa da ga je pitao, ne znam šta, on je počeo se dere. I to da se ajde da se drao na engleskom, pa da ga ovaj crnac jadan ni razume nešto. Brate, može da se slikamo. Da. Crnac jadan, videvši 3 orangutana kako trče ka njemu i deru se, skonto čovek da je u tuđoj zemlji, a čuo svašta o njoj, Čekaj, a on jadan počeo da beži. A jes. Majke mi. Počeo dečko da beži, jebote. Brate, ono. I sad fazon je što on došao do nekih ljudi, znaš, nije to baš ono trčanje bilo za njim, mi smo trčali za njim, on je onako ubrzo hodi, onako sav prestravljen gledao na nas. I onda je došao, onako, stao je do nekih svojih prijatelja, valjda da je skonto da će imati malo odbrane, ono. I ovi su bili neki malo zajebani i mi smo, srećom pa je ovaj degenerik izvadio fotoaparat i pokazivao mu kao može slikanje. U kojem momentu je njemu bilo još neprijatnije zato što je izgledao kao cirkuska atrakcija. Daj toga još malo te apatinske. Kao onaj Međed u Rumuniji, razumeš, kad onako možemo slikamo sa mečkom. Pa tako se vjerojatno i ono, ali slikali smo s njim, pričali smo posle, jako je cool tip, Znam srpski. ono, zaljubio se, uči i zna da psuje. Mi smo mu pomogli malo. Pa šta prvo nauči da dođe? Stranci vole Srbiju, a ne Srbija ko... Ne, on je sam rekao da je ono, naravno ima minusa jako velikih ove zemlje, ali ima ko živiš, jako je onako oduševljen. posećaš. Kaže liko, onako svi su, kao valjda zbog tih sranja koje su nam se desili, pa smo svi bliski, znaš ono. Da, svi su ono... Kad imaš para, on ti boli kurac za familiju, ovako kad nemaš para, on nemaš s kim da se družiš, osim sa svojima, jer nemaš para da ideš na piće, on. To je to. S kim si u kući, s njim si. Kaže lik, jako gotivi, ono, i on tu i živi, inače, u Crnoj Gori. Preselio se u Crnoj Goru i planira da ostane. Tada je planirao sam, pitanje da li živio. Ko da je to bilo pre 20 godina, ali bilo je pre 5 godina možda. Ali uglavnom lik kaže, oduševljen, slikali smo se tu, im dan danas sliku neku
Sad, Ako je nađem jednom, Biće ovdje dok na ovaj videu. video ne izađe, ubacit ćemo ga, a Biće nećemo, to. zato što pite Boga da moram njih dvojicu da iscimam, a oni nisu više ko zna kad će u ovo Srbiji, biti. tako da. Okej. Ko zna kad će biti ovaj video završen uopšte. Da, tako da bilo bi vreme da ga završavamo kad pogledam koliko traje. Ne, sad će to. Samo da pređemo ovaj level. Ajde. Imaš još nešto kažeš od Opa, okej. O crncima? O njemu. Jedi, koliko hoćeš uglavnom. Ima kurčinu tipa... Ne, šalim, nisam zagledao. Opipo sam. I? Ne, ali ne, fazon je što smo mi hteli da namestimo kao... Okej. Ovi momci imaju veći kurac od mene, ali... Nismo, u stvari jesmo kurac, jesmo. Šta? Kad smo se slikali s njim, napisali smo na karton, našli neku kutiju, u kontejneru je bukvalno, pošto ti likovi s kojima sam se ja tad družio nisu baš najnormalniji bili. Da, verovatno. Pozdrav za njih, neće oni ovo shvatiti pogrešno, znam da su kakvi su. I sad fazon što je ovaj jedan otišao do kontejnera, izvukao kartonsku kutiju, izvukao, našao je hemijsku neku, to jest marker, koji smo nosili, ne znam, nije zašto bilo davno. Kako spokojno. Okej. Uglavnom na karton smo napisali, ovi momci imaju veći kurac od mene, i stavili smo njega u sredinu i onako dve strelice koje pokazuju na nas. I onda smo se tako po dvojice slikali s njim. I to je jedan od većih uspomena u mom životu. Fuck, ja trebam ovdje spokojno. Jedan od retkih momenta u mom životu kad sam imao veći od crnca. Mislim, to treba. Fuck! Tek sam sad skontao kako se ti mučiš zapravo, ja se serem ovde 20 minuta. Da, brate, znaš kako je ovo mučenje, ti znaš. Ne, hoćeš da prekinemo na ovom delu i odmah startujemo drugu epizodu, pošto sve jedno... Ajde da nastavimo ovako. Mislim da završimo ovde, Da, moramo da... Došli smo mnogo dela kako trebamo kažemo da kliknete ono... Piš pauza, znači valja malo odmoriti. Sutra ćemo. Smo im rekli ono... Kako smo im rekli? Znači imaš palac na gore, imaš palac na dole. Dole, da. Ne palac na dole, onaj na gore. Taj klikneš, taj klikneš i tamo imaš ono subscribe. Crveno je dugme, da. I verovatno piše 0, 1, 2, možda. Maksimalno 0. Mi smo prvi koji će otići u minus zapravo oko tog dugmeta. Da. Tako da znate, tamo gađajte. Klikneš crveno, ne možeš ga promašiti. Klikneš crveno i klikneš prst gore. Gore. Nemoj da ponavljam. Ali niste u obavezi. I recite... Znamo ja. Fuck. Počinje pivo da radi na mene. I u komentaru napišite vaš iskustva sa vegetarijanskom sarmom. Da, i u komentarima roknite vaše iskustva sa vegetarijancima, a vegetarijanci... I ljudima crne rase, recimo. Ne, vegetarijanci okačite neki recept, realno. Da, treba mi... Što mi seremo ko će neki vegetarijanec ovo da gleda, razumeš? Ne, mi volimo biljke, ja volim biljke. Mi se nadamo da su do sad vegetarijanci, ako su popizdeli na mene malo pre... Oh, fuck. No, sad sam ga najavo, sad je gotovo. Gasi. Čekaj, vegetarijanci volimo. Imamo 12 sekundi. Ajde, imamo 12 sekundi. Vegetarijanci, sačekajte. Fuck, zašto nekad neće? Nema šanse, gotovo. Vegetarijanci, volimo vas, gasi. Pozdrav.